I ćao svima ljudi, danas ću vam pokazati kako da ubacite neku teksturu. Da, dobrodošli u Games BHD. Danas ću vam pokazati kako da ubacite neku teksturu. Ja ću ubaciti 4 komada, znači Spa, Huahvi, Red3D i Fateful. Ako hoćete da ubacite na premium koji ste kupili, ubacite. Evo ja koristim ovaj moj premium koji sam kupio Gaming HD. I koristim ja 70 verziju Optifine. Samo stisnete play, palite prvo Minecraft vaš, da uđemo na Minecraft, to ću vam pokazati da imate ovaj teksturu. Uključit ću Huahvi, pošto mi je ona najdraža PvP tekstura, nju koristim na Mineplexu. Znači ovo mi je drugi Huahvi, imam još neki, ali njih ne koristim Huahvi nego taj, on je najbolji meni. Ono lepše malo on izgleda nego drugi. Idemo samo da sačekamo Mojang, evo ga. Sad trenutak. Evo ja ću ovako malo prezačetu. Ajde, ovako uvećit ćemo ga. Nećemo, ovako malo, može? Može. Idemo u opcije. Idemo resource spec. Idemo, znači ja vidim, tu nema nije resource spec, imamo default. Idemo open resource spec folder. Tu imam ja neki koji ne radi, ali da be on. I ovdje znači imamo desktop. Ja ovako radim, inače i nađete onda, mada ne morate i tako. Uzmete samo to sa desktopa što ste skinuli, prebacite tu. Eto i teksture, ovo ugasim. Evo ovo ugasimo. Evo ga Minecraft, stisnete down. I sad kad uđemo, evo ih naše teksture. Ne znam sad koju da uključim, ajde ja ću uključiti Fateful. Evo, Fatefulku. Uću na Mineplexa, znači vidite kako drugačije malo izgleda. Malo lepše ovog grafika. Ovo multiplayer. Refresh i da login gear. I nešto nećemo baciti na Mineplexa, dobro, ne veze, to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ćao!